Ljubica za drugar raskrinkao Maju i cara, ona njega tera da je Maja Marinković i Filip car već nedeljama unazad svojim svađama tresu belu kuću. Gledaoci su bili svedoci njihovih jezivih sukoba kada su se fizički obračunavali. Marko Đedović prokomentarisao je njihov odnos. Ma, ljudi, car se plaši Maje, on ne može da se otkači od nje, rekao je Marko. Ma, on je njoj govorio kako ne mogu da budu zajedno, dok se ona ne promeni, dodala je Milica. Ma, daj bre, pa spava sa njom jutros, on se plaši nje, rekao je Đedović. I ona i Dejan su mi odvratni, ona bije čoveka, a on psihički onako, nisu oni normalni. Pitam ja Maju da li je u redu da se tako ponaša, a ona kaže, pa nije, nije ona luda, ali ona manipuliše sa njima. Ona njega tera da je on to i radi, da bi bio mir, dodao je Đedović. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.